Za vreme zimskog raspusta na planinama i skijalištima u Srbiji svi kapaciteti su bili popunjeni. U ovom trenutku popunjenost je na oko 65%, a nove gužve očekuju se za vreme sretenjskog raspusta. Nekada je skijanje bilo privilegija za one porodice sa dubljim džepom, a da li je i dalje tako? Dakle, imamo nekoliko kategorija. Imamo ljude koji vole da skijaju, koji ceo svoj godišnji budžet prilagođavaju upravo tome da se ode na skijanje na 7 dana, najčešće se tu aranžmari na 7 dana. I toga imamo i u Srbiji, pre svega na Koponiku i Staroj planini, jednim delom i na Zlatiboru, obzirom da na Torniku postoji takođe veoma dobra infrastruktura kada je reč o skijanju. Poslednjih godina veliki broj Srba odlazi u Bugarsku zbog dobrog odnosa cene i kvaliteta. Banjsko i Borovec su mesta na koje najčešće odlaze organizovano grupe turista, grupe skijaša i porodice koje vole da provode vreme na snegu, pre svega na skijenju. I imamo treću kategoriju, dakle to je, osim ove dve naše planine, pričamo dakle, pre svega Koponiku i Staroj planini, u okruženju tu još imamo Jahorinu koju mi doživljamo kao domaću destinaciju gde takođe odlazi veliki broj ljudi iz Srbije na skijenje. Skijališta u zapadnoj Evropi su i dalje za mnoge nedostižna. Cene smeštaja se ne razlikuju mnogo, ali je skuplji ski pas. To ima veze naravno i sa velikim brojem staza, odnosno daleko većim brojem uređenih staza i infrastrukturom koja je vezana za promene staza. Dakle, imamo skijališta u Austriji, Italiji, Švajcarskoj, na toj tromeđi koja su vezana žicama, tako da kada ste u Italiji vi možete u toku dana da odete da skijete i u Austriji ili obrnuto i da sve to koristite kroz jedan ski pas i zato su ti ski pasovi dosta skuplji nego što je to u Srbiji. Ali u svakom slučaju postoji određen broj ljudi koji se opredeljuje da ide i dalje na skijanje. Ukoliko se na papir stavi cena ski pasa, smeštaja, opreme i sedmodnevnog boravka, da li je skijanje i dalje privilegija malobrojnih? Četvoročlana porodica, recimo na Koponiku, u jednom pristojnom apartmanu, da ne bude mnogo daleko od centra, znači sve to sad ima svoje razloge. To je za 7 dana teško može da se nađe ispod 550 do 600 eura. Kad govorimo o ostalim troškovima, ako ste došli na skijanje, pitanje je koliko od četvoro ljudi skija, da li se kupuju 4 ski pasa, jer 4 ski pasa su negde 400 evra, nešto malo više, ali to je to. Tako da već dolazimo do 900, pa onda prevoz, pa hrana. Dakle, dođemo otprilike na sličan nivo kao i kada odete 10 dana na more u neki apartmanski smeštaj sa prevozom. Otprilike je to negde ista cena. Tako da je to sve stvar, da kažem, i mogućnosti i džepa, ali očigledno da ima dovoljno ljudi koji to mogu da plate, obzirom da su hoteli u ovih proteklih mesec i po dana bili popunjeni skoro 100%. Procenjuje se da u Srbiji oko 300.000 ljudi svake godine odlazi na skijanje. Dobra vest za one koji tek planiraju odmor je da će snega na planinama biti i u februaru.